Znam, brate moj, vidim ja sve, vidim ja po sebi, jara. Pa goto sa, ja ću stat, ja stade, jara, moram se vrat nazad, hajde ti, jara. Ne može, jara. Eto, bela je. Nemoj ti stajat, ba, hajde ti, jara. Nema šta stajat ti, jara. Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin satovi ili Salomon patike? Posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. Evo nas ekipa moja. Ušli smo u Vareš, mislim, Vareš će biti ispred nas sad. Centar grada, mi ćemo ovdje negdje sad desno se odvojiti. Pa ima onaj, ima cesta, taj novi put, dobro. Dobro, evo vamo, tu ide jedna jezera, dobro smo, na dobrom smo putu. Sad ovdje desno, sad ovdje kad se prođe, ovo ćemo desno. Negdje. Sad ćemo vidjeti. Evo ga put. Evo ga. Počekajte, samo da se orijentiše. Evo, ovdje smo trebali desno. Ovdje smo trebali desno. Ovdje smo trebali desno. Da prođu ovi pa da se mi možemo vratiti u Rikvac. Ovdje desno, samo da se vratimo, aj sad, nema ništa, eto ovaj kad prođe s golfom, ti, aj nazad. Neće, šta kažeš, brate? Reko, nije valjda tu, desno, majka. Jeste, ovdje desno, jest, brate moj. Aj, spušit ću ga ja dole, haj ti. Evo, ja ću zatvoriti cestu, brate moj. Pa da se neće niko zalijepiti u mene, haha. Znam polakici. A lagano. Ja. Ništa, hajde lagano onda, vozi, šta je tu je. Možeš tu vinta desno, možeš, ha? Može. Hajde. Bićeš u klipu, jaram, boli te, brige, glavni si, jaram. Razdigni ga malo. Digni ga. Što je sigurno? Nizak si, brate, na pogonu, jaram. Oskroz. Niska mi sedla, niski gume, sve niska. Ja. Aj, prolaziš. A? Pa ja, to je to. I sad ćemo gore kad prođeš kroz tunel desno, motaj, lijevo je jezero jedan. Ja ću ga staviti u manuelno šaltanje, buraz, buraz. Pa ja, nema šta. Aj, polako, ubaci. Šesta, sedma i gas, jedan. Nemoj toliko kočiti, gaz bolan, jaran. Džaba, brate moj, evo ja već šlajdram, brate moj. Ja sam šlajdram, nisam ti odelo.
Samo lagan... Samo lagan gaz, ba, ništa, nemoj ga siliti, evo ja sam u petoj brzini i samo lagan gašićar, ništa ja gaz, brate moj. Ovo mare desno, rekli si, ovdje? Ne znam ti ja, brate, samo gaz, brate, cestu, jera, nemaš lijeva, gdje, samo pravo, gore uzbrdo, jera. Ao, brate moj, bože, sačuvaj, šta je ovo, jera? Znam, brate moj, vidim ja sve, vidim ja po sebi, jara. Ružna, stvarno, ne mogu skroz sredna. Pa doto sam, ja ću stat, ja stade, jara. Moram se vrat nazad, hajde ti, jara. Nema žera, ne. Eto, bela je. Nemoj ti stajat, ba, hajde ti, jara. Nema šta stajat ti, jara. Moram ga zaletati bolje, jara. Au, slabe meni gume, brate moj. A i natovaren sam nazad, mi je jarane, sva ti ona težina. I kod tebe je tako isto natovaren. U mene isto. E, bože, sad ću, velja, ben krenuti odavde. Krenut ću da... da pusti vamo dole. Pusti ću ga. Ništa, sad ću njega vamo ravno pusti, pa ću onda krenuti, brate moj. Bože, sačuvaj. E, Bože, sačuvaj, brate moj. Bože, sačuvaj, Jaran. E da Bog da, da ja izađem odavde, Jaran. To je da Bog da. Ha? Hajde ti gaz, brate moj. Stavio sam ga sad u četvrtu, brate, i gaz full. Eto mene, hajde ti, nemoj ništa ba. Ba da će izaći sad. Neće opet, jer. Ne smijem ga šaltat. Ne smijem ga šaltat, brate moj, znaš. Četvrta i gaz, full. Eto, izlašao sam, hajde, hajde. Eto. Svi obelaja, brate moj. Ovo je najgore mjesto. Ma ovo je katastrofa, brate moj. Pa i kod mene su vaše gume isto, brate moj, isto. Gleda, evo, belaje. Jaj, Bože, sad ću. Bože, sad ću, aj buraz moj. Možda ima još jarane ovih zezancija. Gore je sad asfalt, ja mislim, da vidi se asfalt. Ja. Ma ovo je katastrofa, buraz. Pa što nisu sve ovo asfaltira, gromi ne ubio jaran. Eto jarane, pa ovako samo lomiš kamion, ništa drugo, brate moj. Zato ti ja kam, ne treba sve voziti pod nikakve cijene, brate ba. Ja ne znam ti kakva cijena ba. Ja ne znam, moj Mehdine, ne znam, brate moj. Samo znam da je ovo, ne dao Bog nikom, jel.
A Igore je sve blato, brate moj. Sam ću, sve ćemo se isprljati, brate. Kakav asfalt, brate moj, ba samo nasuto balan, jel? Kakav crni asfalt, moj, bura, zlako je kiperima ovdje voziti, jel? Ovdje ne kiperi sam hodaju. A je samo gaz, brate, ne popuštaj sad ništa, jel? Za dugo osjećanje. Ja. Hvala, reci nikad više, ja ovdje neću doći. Sad sam i to je to. Samo da me mora, da ima mi ništa više. Pa ja, ba, još je. Ba. Ma jaj, moj brat. Brate moj, a ovo je patnja bala za kamion. Nema ovdje mehko, nema ovdje mehko, brate, ovdje je sve tvrdo, znaš buraz moj. Samo gas je ran. Ja šlajdram buraz moj. Samo tako je, da. U kojoj si ti brzini, Arane? Sad sam u sedmoj, da. I ja sam u sedmoj, brate. Šesta, sedma, tu se varira, jel? Pa ja, će imao se vidio u nešto rogu. Pa ja. Au, brate moj, još ovo snimam sve jarane, buraz moj. Od ozdo, od lašu, od kako sam krenuo, brate moj. Ostavit ću početak videa, ono kad sam se vraćao u request, ne mogu izaći. Bela ekipa, zaglavili smo se. E, sve se snima, sve se snima, samo da znaš, buraz moj. Ja to ne gasim. Jes, jes. Samo gas, bala. Au, brate moj. Ja sam u šestoj, brate, uu, boga mi peta, jarane, gaz, gaz, brate, nemoj stajat. Zezu ćeš mene sad, jarane. Jaj, brate, katastrofa. A podera ti gume ovde, sve ovde, babo, bože, sačuvaj, brate, moj. A ne, kaki, ja, da Bog da, da izađe, opet, jarane. Izađu, izađu. Jaj, brate, katastrofa, jara. Kaže, asfalt ti rame, kaže, kolom. A kako asfalt, jer neđe asfalta ne ja, brate moj, pa. A žalostno je ovo, brate moj. Uništili smo kamione, brate, boga mi je ran. Ma sad ti ja kažem da ne znam ti kakva ti je cijena, bolan jaran, ti podaraj gume. Vjeruj mi, buraz moj.
fuj. Nismo mi kiperi pura svojima da idemo ovdje. Pa eto, ja sam stao, brate mu, ali ja sam stao zato što ga nisam zaletio dozdo jedan odmah. I nisam ga na vrijeme prešao, to, brate moj, stado jedan. Ali sreća, onda sam ga odmah vratio, znaš, na onoj prvoj krivini. Tamo ravno ga pustio i odam da sam krenuo jedan. Treća, četvrta i gaz, brate moj. Aj ti malo odmakni, Arane, moram se ja zaletiti, Arane. Aj ti, aj ti, ne znam ja šta nas čeka vamo gore, Arane, još. A možda smo izašli, možda je to, Arane. Nema, kad bude Vlado gledao, muka će mu doći, muka će mu biti, jaran. Koliko je guma jedna para, brate moj, 300-400 maraka, jel? Ja, pogonska. A pusti protek, kakav protek, ništa protek, ba buraz moj, samo originale, jara. Eto vidiš, jarane, ba. Zato ti ja kažem, bra. Ti podara gume dok izađeš ovdje, jara. A valja ga spustiti dole, jara. Ja. Prazan, jara. Oj, brate moj, brate. Šta kaš? Gaz, brate moj, gaz. Evo ja sam sad na tebi u šestu ubacio, šta ću? Moraš uvijek kamion pripremiti, jarane, džaba. Ja sam mislio da ću moći izaći ovdje, nisam htio, reko, šaltati, gore ga prešalta, dok prešalta je gotovo. Uvijek moraš u manju prije pripremiti kamion, džaba, jarane. To je to, signala. Evo signala, ekipa. Dobro je to. Šta je ovo? Nije ništa, dobro. Odlično. Eto, vidjeli ste sve. Nemam vam šta pričat. Idemo prema istovaru, a ne znamo ni gdje istovara.
katastrofa. Dobro sam opet dole ovo izašao, mislio sam da ću se morat skroz vratiti u rikver dole. Ali dobro je. Ekipa motorna kurca, što više obrtaja, bolje ga drži, džaba. Nije retarder. A i ovdje ne znam kako bi se ponašao retarder na maksimalno po ovom terenu, pravo da vam kažem. Vidiš, isključi ga, ne može ga držati. Čim prokliže, odmah ga isključi. Zato kažem i za retarder, isto ovdje i retarder opasan. Snimala ova kamera i šta? Snima. Dobro je, samo nek snima ekipa. Snimat ću vam vamo ovaj put kad se spustimo, evo asfaltka nekakvog. Pa da se idemo desno, jel? To posto nije, ne zna gdje idemo, sad će doći, pita ovo iza vam. Treba njemu pranje odmah, pod hitno. Opiš. Evo idem prema istovaru, gore idem prema istovaru. Makadam,
ima do gore, Bože sačuva. Nikad se popijet. Ga on popusti ili skanja, neće uzbrdo da ide, pa ga ja stigne. Dobro mu je skanja, skanja mu je 2020. godišnja ekipa S500. Skanja je, boli glava, ovu krivine je majko, draga moja mila. A dobro je, sad sam obrtajma u petoj brzini, gas. Će ta brzina ići ekipa. Sam. E Bože, sačuvaj, pa nikad doći gore. Ću ga sport, nek on malo ode ispred mene.
nikad doć, raja moja. Nikad doć. Nadam se samo da će ove baterije biti u ovoj GoPro kameri, da ovo sve zabilježi. Može ga ovaj čuvat u trećem stepenu, jer prošlajdra odmah ga digne, stavit će ovaj drugi stepen i lagano. Prestanak zabrane prestizanja ekipa. Majko moja draga mila. Thank you.
narode ljudski, hoćemo ikad doći, ba. Idemo mi pravim putem, nikako, evo. Da smo došli. Što ga zabaci. Kaki došli, šta je ovo? Najbolje što je kiša pala, da je ovako oblatnjavo, nego da je prašina ona. Snima još uvijek ova moja kamera, snima, ne znam koliko ima još baterije, sat vremena ona može snimat ekipa, ja ne znam šta volku snima. Onda ću vidjeti ovo, pošto će ovo biti predug video, napravit ću odjavu dole, a onda ćemo praviti nastavak videa kad smo se počeli penjati na ovaj iskop vamo gore, ovaj rudnik. Ja ne znam koliko ovo sad snimam, ali snimam, boga mi. Stigli smo.
Stigli smo, dalje neću snimat, ne znam da li... Dalje neću snimat, ne znam da li se smije snimat ili ne smije. Evo, uglavnom, stigli smo, sad ćemo se vama javiti. To je to. Ja vam se svakako javim i čujemo se u nastavku videa. Svako dobro i čao iz ove predivne i lude avanture. Smetamo mi ovdje, buras.